Јас сум Петкова Сања, доаѓам од Македонија и сакам да ги посетам руралните средини. Србија е у првих 10 месеци 2023. Година остварила девизни прилив од туризма у износу од 2,09 милијарди евра, за 4% више него 2022. Туризам у Србији се налази на узлазној путањи. Ланским девизним приливом смо надмашили до тада рекордну 2022. Што показује да се наш туризам од короне опоравио много брже него што се очекивало. Постигнути резултат није случајан и последица је великог улагања у ову област, у инфраструктуру, аутопутеве, брзе саобраћајнице, повезивање дестинација, рекао је Хусејн Мемић Затањук. За очекивати да у приливу од иностраних гостију све више учествују Кинези, пошто је кинеско тржиште, према оцени министра Мемића, највеће растуће инострано тржиште за нас. Međunarodni sajam turizma u Beogradu, najveći i najprestižniji te vrste u regionu, biće održan od 22. do 25. februara ove godine u halama 1 i 4 Beogradskog sajma. Pod sloganom "Avantura počinje ovde", sajam će promovisati nove destinacije, first minute ponude, domaće i inostrane smeštajne kapacitete, turističke regije i atrakcije. Na sajmu će učestvovati najznačajnije turističke agencije, udruženja i organizacije, hoteli, turistički centri, transportne kompanije i međunarodni tur operateri. Pod okriljem sajma turizma u hali 2 Beogradskog sajma od 22. do 25. februara biće održan i 19. međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka oprema. Pod sloganom "Poslužite se", sajam će okupiti brojne domaće i inostrane kompanije iz najrazličitijih oblasti u vezi sa ugostiteljskim delatnostima. Tradicionalna gastromanifestacija 10. Beloblatska kobasica biće održana 3. i 4. februara u Belom Blatu. Pokrovitelj je grad Zrenjanin, a u organizaciji učestvuju mesna zajednica Belo Blato i turistička organizacija grada Zrenjanina. Prvog dana, u subotu 3. februara, biće upriličeno takmičenje u svinjokolju, kako se to nekada radilo u seoskim domaćinstvima, dok će se u nedelju 4. februara prijavljene ekipe takmičiti u pravljenju svežih domaćih kobasica. Najbolje gastro ekipe dobit će vredne nagrade. Festival oba dana počinje u 8 časova otvaranjem prodajnih izložbi, a program traje do 20 časova. Prijave su u toku, a broj mesta je ograničen. Krajnji rok za prijavu je 31. januar. Broj turista u svetu u 2023. godini nastavio je rast i dostigao je gotovo 90% broja pre pandemije koronavirusa, pokazali su podaci Svetske turističke organizacije. Prema analizi i proceni rasta turizma u 2023. na globalnom nivou i po regionima, međunarodni turizam je na putu da dostigne od 80 do 95% nivoa pre pandemije korone. Sveukupno, turizam se oporavio 87% u periodu od januara do septembra 2023. godine u odnosu na brojke pre pandemije. Ministarstvo turizma i omladine je raspisalo konkurs za dodelu kreditnih sredstava za podsticanje kvaliteta turističke ponude. Pravo na korišćenje kreditnih sredstava imaju sledeći subjekti: privredno društvo ili preduzetnik registrovan za obavljanje delatnosti u oblasti turizma ili poljoprivredno gazdinstvo upisano u registar poljoprivrednih gazdinstava u skladu sa Zakonom o poljoprivredi i ruralnom razvoju.
Osnovni ciljevi su unapređenje kvaliteta turističke ponude i intenziviranje njenog korišćenja, što podrazumeva izgradnju, uređenje i rekonstrukciju hotelskih i drugih smeštajnih kapaciteta, restorana i objekata, sportsko-rekreativnog i zabavnog sadržaja, restauraciju ruralnih objekata i njihovo pretvaranje u turističke kapacitete, nabavku, rekonstrukciju i adaptaciju plutajućih objekata, kao i prevoznih i rekreativnih sredstava namenjenih posetiocima i turistima, unapređenje marketinga domaće ugostiteljske ponude, dizajn, pripremu proizvodnje i proizvodnju suvenira, izgradnju turističke infrastrukture i suprastrukture, usklađivanje turističkih kapaciteta sa zakonom kojim se uređuje oblast turizma i ugostiteljstva. Kvalifikovanje projekata vrši Fond za razvoj Republike Srbije, saglasno zaključenom komisionom ugovoru sa Ministarstvom turizma i omladine. Minimalni iznos odobrenih kredita sredstava za poljoprivredna gazdinstva, preduzetnike i mikropravna lica je 500.000 dinara, a za ostala privredna društva je 2 miliona dinara. Učešće kreditnih sredstava u projektu ne može biti veće od 50% ukupne vrednosti projekta. Zahtev za korišćenje kreditnih sredstava sa traženom dokumentacijom se dostavlja Ministarstvu turizma i omladine, Sektor za turizam, Omladinskih brigada 1, Novi Beograd, a rok za podnošenje istog je 1. septembar 2024. godine. Sve dodatne informacije mogu se dobiti na linku koji je objavljen mto.gov.rs/vest/3389/konkurs za dodelu kreditnih sredstava za podsticanje kvaliteta turističke ponude.php i putem telefona na broj 011 31 39 697. Na jugu Srbije nedostaju turistički pratioci i vodiči. Prema rečima Branka Krasojevića, da bi neko postao turistički vodič, mora položiti određen broj ispita u Ministarstvu turizma kako bi dobio licencu za obavljanje ovog posla. Bez obzira na vaše kvalifikacije, na vaše znanje, stručnu spremu i tako dalje, čak i ako ste doktorirali na nekoj temi, ne možete biti turistički vodič ni turistički pratilac ukoliko ne položite određen broj ispita pri resornom ministarstvu, Ministarstvu turizma i omladine. Zbog toga je jako važno da se dobro pripremite. Da za svih 6 predmeta plus 2 eliminatorna predmeta koje se odnose na psihotest i znanje jezika. Engleski je dosta suficitaran među vodičima, jer veliki broj vodiča, tačnije najveći broj vodiča, govori engleski jezik. Međutim, deficitarni jezici su nam nemački, francuski, španski, a u poslednje vreme oni jezici turista koji dolaze najviše iz zemalja koje posećuju Srbiju, a to su u poslednje vreme Turska, ponovo Kina koja se vraća na naše tržište, tako da što je jezik deficitarniji, to je zarada vodiča veća i bolja. Zato je jako važno da se dobro pripremite, da ne podcenite, da ne mislite bez obzira na vaše kvalifikacije i znanja da ćete lako položiti tih 6 ispita u ministarstvu i dobiti legitimaciju turističkog vodiča. Niko u Srbiji niti u drugim zemljama ne može obavljati posao vodiča ukoliko ne dobije turističku legitimaciju. Kod pratilaca je nešto drugo. Legitimacija za pratioca je manje zahtevna, polaže se samo 3 ispita, ali se radi uglavnom o pratiocima, o osobama koje samo prate turističku grupu od tačke A do tačke B. A manje tumače, manje se bave istorijom, geografijom, interdisciplinarnim pristupom uopšte i svim onim što se vidi od znamenitosti. Lokalne samouprave bi najpre trebale da se informišu da li na njihovoj teritoriji postoji neko sa ovim zvanjem. Uglavnom ih nema, kaže Krasojević, i predlaže da lokalne samouprave organizuju obuke za vodiče kako bi grupe turista mogli da zadrže i motivišu na potrošnju. Srećne novogodišnje i božićne praznike. Želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje.
Agro Belgrade 2024, Međunarodni sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva od 25. do 27. januara na Beogradskom sajmu. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Agro Belgrade 2024, Međunarodni sajam voćarstva, vinogradarstva i povrtarstva od 25. do 27. januara na Beogradskom sajmu. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. Naše seme, vaš uspeh. Institut za povrtarstvo Smederevska Palanka. Na net izađi, nas pronađi. Shopiko RS. Srećne novogodišnje i božićne praznike želi vam vaša Atomska banja. Iskoristite neverovatnih 50% popusta u januaru. Lekovita voda i netaknuta priroda učinit će vaš boravak blagotvornim, jer ovde izvire zdravlje. U Topličkom okrugu postoje tri banje, a postojanje ovih banja na jednoj teritoriji je jedinstveno, ne samo za Srbiju, već i za ceo Balkan. Sa Markom Gašićem sa Topličke akademije strukovnih studija razgovarali smo o poboljšanju kvaliteta proizvoda zdravstvenog i spa turizma. Tu su Prolom, Lukovska i Kuršumlijska banja. Pomenuli ste unapređenje kvaliteta, to je nešto na čemu se stalno radi. Svaka banja treba da teži da ima nešto jedinstveno. Pa tako, ako govorimo o Prolom banji, to je jedinstvena Prolom vodi, to je nešto što je jedinstveno za tu banju. Ako pričamo o Lukovskoj banji, to je 37 izvora termomineralne vode, temperature do čak 70 stepeni, a Lukovska banja je najviša banja u Srbiji, na 680 metara nadmorske visine, tako da imamo tu jedinstvenost. Najviša banja i veliki broj termomineralnih izvora i imamo nešto što je jedinstveno, to je da sezona kupanja u Lukovskoj banji traje tokom čitave godine, svih 365 dana i imamo veliki broj bazena na otvorenom i u zatvorenom prostoru, tako da je jedan poseban doživljaj kupanju u termalnim bazenima tokom zimskih meseci. Tu je, dodaje Gašić, i Kuršumlijska banja koja nije radila 16 godina, a od pre dva meseca je ponovo počela sa radom. Radi se, kaže Gašić, o Rimskoj banji. Postoje ostaci da su tu nekada, postoje da kažemo ispitani ostaci da su tu nekada kupali rimski legionari, tako da je ona poznata bila u rimskom periodu i to je nešto jedinstveno za uopšte Republiku Srbiju, na čemu treba graditi budući brend Kuršumlijske banje. Kuršumlijska banja ima isto termomineralne izvore, temperature do 35 stepeni Celzijusovih, da kažem u bazenima, inače postoje izvori do 64 stepena Celzijusovih. Tako da imamo Kuršumlijsku banju, Lukovsku banju i Prolom banju kao nešto jedinstveno za čitavu Srbiju. Svaka banja gradi svoj brend na jedinstven način, tako da u budućnosti treba insistirati na tome da pokažemo koliko jug Srbije bogat
vodama i koliko su te vode lekovite za zdravlje ljudi i da jednostavno pored lečenja tu treba insistirati na toj prevenciji, jer bez prevencije, da kažemo, u današnje vreme nema ničega. Prema rečima Marka Gašića, treba insistirati na tome da se pokažu sve prirodne lepote, povezati se sa svim kulturnim potencijalima koji postoje na teritoriji Kuršumlije, kako bi se turistima omogućio obilazak banja, kulturnih atrakcija, seoskih domaćinstava, kao i degustacija domaćih proizvoda ovog kraja. Takvu priču treba širiti ne samo u Srbiji, već i u svetu, dodaje Marko Gašić. U selu Mala Reka podno planine Jastrebac nalazi se seosko-turističko domaćinstvo Šumska tajna. Vlasnici su Nadica Jovanović i njena porodica. Na gazdinstvu se vrše poslednje pripreme za prijem gostiju, a Biserka Gvozdenović, Nadičina majka, spremna je da svakog gosta dobro nahrani. Za gosti želim da dođu, da ih ponudim sve što oni hoće da jedu, da ih spremim taze, sa njima šalu, kafu, jedno, drugo, sve moguće što oni hoću, to ću ih spremam. Pa jel mora na stolu baš pet vrsta kolača? Kako kad imam vreme, tako i oni žele šta žele, ja ću to da spremam. Biserka najviše preporučuje ćufte, punjenu papriku, kupus, pileću čorbicu, ali i druge specijalitete koje rado priprema. Piktije, isto ako je leto, mogu da skuvam i to, da taze, sve moguće, kajmak, sira, jaja, sve. I sve domaće imate i proizvodnju, i životinje imate. Dobre, i životinje, i sve, i var, imam 60 kila sam napravila ovu godinu. Šta je to? Paprika pražena, 60 kila, džem imam 100 kila, slatkod i kumpoti 200 tegle imam. Pa to je bogatstvo. I to želim sve gosti kad dođu da ponudim šta koji želi da pojede, da popije. Paradajče ima nov, taz, paprika, sve. Ukoliko se gosti dobro pokažu, odnosno budu ljubazni i druželjubivi, i Biserka će, kaže, biti još ljubaznija i još više će se truditi da im ugodi i spremi još ukusniju hranu. Ja sam stara, ali ću se trudim da bi ne sve najlepše. Ko da su godine? Dobro. 72. Mašala. Hrana je vrlo bitan deo ruralnog turizma. Šta biste sa vašeg stanovišta i sa vašeg iskustva životnog predložili da onaj ko dođe kod vas da ode da poseti u okolini? Pa isto će ga ponudimo, imamo kola, troja, ovo, pa će ćerka da vozi, može i unuk da bude tu, pa će i on da vozi, pa sve to, zet, imam, ali hvala Bogu. Ali gde da vozi gost? Može Ribarska banja, Rlica, Đunis manastir i Kruševac, gde oni zahtevu, ima mogućno sve. Iako ima 72 godine, Biserka Kostenović odlično zna da je pored smeštaja i dobre hrane za turizam od velike važnosti, ljubaznosti i predusretljivost domaćina, što, kako smo se uverili, ovoj porodici ne manjka. Jedan od načina da se život na selu vrati jeste razvoj seoskog turizma. To je shvatio Srbislav Jovanović, penzioner iz Babušnice i osnivač turističke organizacije Babušnica, koji se u selu Gočinci već dugi niz godina bavi seoskim turizmom. Dugo sam lutao po svetu, radio sam u Sloveniji, ovde sam radio u Babušnici dugo, sticam okolnosti, ušao sam i u politiku jedan mandat i kao odbornik sam se zalagao da formiramo turističku organizaciju 2008-2009. godine. Nekako ste bili ispred vremena, Srbo. Pa ja sam uglavnom pionir u mnogim stvarima i u poslu, pa evo tako ispada i ovde. Inače, ja sam u 40 godina počeo da učim programiranje još 90. godina, pa sam ušao i tu u oblast, mada mi je glavno zanimanje pravo. Poljoprivredu, to odrastao sam na selu, svi poslovi su mi poznati. Ali ova ideja je u meni dugo tinjala i uspeo sam da ubedim odbornike, tako da smo počeli, formirao sam turističku organizaciju 2009.
2009. godine. Pokrenuo sam puno akcija u tom periodu, sticam okolnosti. Odbornička većina se promenila, pa sam izašao odatle, ali hvala Bogu došle su mlađe generacije koje su nastavile da razvijaju taj deo delatnosti u našoj opštini. I posle ovo 10 godina smo počeli da se hvalimo i sa prvim ležajima u Babušnici. Do pre godinu dana nije bilo ni jednog ležaja, odnosno smeštaja kapaciteta nije bilo. Do pre 15 meseci na teritoriji opštine Babušnica nije bilo ni jednog registrovanog kategorisanog mesta, a danas ih je preko 60 sa tendencijom da ih do nove godine bude oko 100, a sve to zahvaljujući razumevanju lokalne samouprave. Mi smo davno zagovarali da dobijemo podršku malo od šire društvene zajednice i hvala Bogu nišli smo na razumevanje kod nove vlasti, tako da je ona izdvojila prvi put prošle godine određena sredstva da pomogne u adaptaciji, u pripremi ležajeva za izdavanje. Mislim da je 6 domaćinstva prošle godine ušlo u kategorizaciju, opremilo, ne znam tačan broj ležaja koliko ima. Ja konkretno imam 6 ležaja ovde na ovom imanju. Tako da je, i nadam se ove godine opet su dali neku podršku da to još malo uredimo. Treba da sredimo partneri deo ovde dvorišta, da proširamo i neke mogućnosti za pripremu određenih jela, tako tradicionalnih. Tako da u smislu idemo dalje. Ovde sam animirao ove naše lokalne umetnike, amatere. Imali smo i likovnu koloniju više godina za redom, koja se pokazala veoma uspešna i ostavila je dosta traga u domu. Dom kulture je bio sponsor tih kolonija. Srbislav i njegova supruga planiraju da nastave da se bave seoskim turizmom. Gosti, kako nam je rekao, dolaze po preporuci i ima ih iz svih krajeva Srbije. Imali smo iz Beograda, imali smo čak i iz Vrnjačke banje, što je zanimljivo. Da. Inače, okolina nam je divna. Planiramo neke staze da uredimo okolo za blage šetnje, tako za ljude u godinama ili koji kondicijalno nisu dovoljno mnogo spremni. I tako u tom planu su naše razmišljenje. Dobro, znači početak 6 kreveta kategorisanih, koliko zvezdica? Jedna zvezdica, mada uslovi postoje, ali za sad nismo smeli da se izličemo, što kažem. da idete više od onoga. Dobro, znači i vaše iskustvo u tom poslu sigurno ćete na pravi način primeniti ovde kod vas? Pa nadam se, pokušat ću da. Mislim, sam voleo da poštujem ljude i da cenim, tako da i sa gostima imam dobre kontakte, bar za sada nisam imao nekakve neprijatnosti. Opština Babušnica bogata je prirodnim lepotama i kulturno-istorijskim nasljeđem. Sve to treba upakovati u jedan turistički proizvod i iskoristiti sve mogućnosti koje se nude. Savet je biti uporan, biti istrajan i ne odustajati lako, kažu brojni vlasnici seoskih turističkih domaćinstava. UNESCO u kulturno nasljeđe ubraja manifestacione vrednosti, priredbe, festivale, sajmove, folklorno nasljeđe, zgrade, prostore, narodno graditeljstvo, nošnje, stare zanate, naivno slikarstvo, usmenu tradiciju, gastronomiju, sportske događaje, tradicionalne sportove. U zavisnosti od oblasti kojoj pripadaju, manifestacije mogu biti etnografske, umetničke, privredne, sportske i zabavno-turističke. Etnografske turističke manifestacije su kreativni i kompleksni događaji sa određenim značenjem za neko mesto i raznim programskim sadržajima, a koji ostvaruju turističke ciljeve i efekte. Godišnje se održi oko 1 milion manifestacija koje poseti 400 miliona ljudi, među kojima je znatan broj onih koje potenciraju tradicionalno stvaralaštvo, promociju narodnih igara, pesama, proizvoda starih zanata i nošnje.